U maloj sali sportsko-kulturnog centra održana je revija oslikanih lica. Da i lice može da bude slikarsko platno, Obrenovčanima je predstavila mlada umetnica Katarina Popović. Ova revija je napravljena da bi što više približila mladima ovaj pravac umetnosti, zato što mnogi ne znaju uopšte šta je to i uopšte šta znači face painting ili fantasy. Samim tim, nadamo se da će mnoge mlade generacije koje završavaju sad osnovnu školu krenuti ovim putem, zato što dosta je kreativno i može da se stekne posao samo ako imaju dobru ideju. Slobodu u oslikavanju lica osetili su i sami modeli. Međusobno su se oslikavali u cilju prepoznatljivih likova. Tema večeras je Other Side. Odlučili smo da oživimo neke likove iz bajki i mitova. Mi mislili smo da će to biti interesantno ljudima svih uzrasta. Oslikavanje lica trebalo bi da bude nešto što će tek zaživeti u Obrenovcu. Dalje planovi su da napravimo eventualno još par revija i ako uspemo neku radionicu da otvorimo ili tako da bi uopšte mladi mogli tu, neki koji su odlučeni na primjer da upišu neke druge škole pa im se ovo svidi, pa čisto da nauče neke poteze ili da razviju maštu uopšte. Ovaj projekat podržala je Kancelarija za mlade i opština Obrenovac.